Svi sugrađani koji su zainteresovani za vakcine dostupne u Staropazovačkoj opštini, Pfizer, Sputnik V, kao i Sinopharm, iste će od ponedeljka 11. oktobra moći da prime na kompleksu bazena između Stare i Nove Pazove, gde je vakcinalni punkt premešten. Epidemijska situacija je nepovoljna trenutno u našoj opštini, s obzirom da ima negde, sad se zavisi naravno od dana, ali oko 50-ak nekih pozitivnih na dnevnom nivou, i negde oko 200 pregleda prosečno tokom radnog dana u COVID ambulanti. Po lekaru je to negde oko 50 pregleda. Prosečno negde tokom dana se vakciniše oko 150 osoba. Za treću booster dozu vlada dobro interesovanje, ali naravno mi se trudimo i da i želimo da interesovanje bude i veće. I dalje je za prvu dozu potrebna prijava putem elektronske uprave, a kada je u pitanju treća, odnosno booster doza, iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj savjetuju da se građani prethodno jave lično ili telefonom na broj 062 763 389 radi dogovora u cilju izbjegavanja većih gužvi. Vakcinalni punkt na kompleksu Pazovačkih bazena radit će radnim danima od 8 do 14 časova.